Dobroveče, Beograde! Dobroveče, Srbijo! Čast mi je da vam predstavim svog šarmantnog kolegu Nikolu Ilića. Meni ipak pripada veće zadovoljstvo da vas upoznam sa svojom predivnom koleginicom Marijom Đurić. Prošlogodišnja pobjeda, moje imenjakinje na Eurosongu, donela je Srbiji jednu veliku radost. Ali ne svakidašnji je kreativan zadatak da pokaže svetu koliko talenata naša zemlja ima. Nikola, kako to izgledaš večeras? Pa, veličanstveni trenutak je sve bliži, napetost i uzbuđenje rastu i ja sam odlučio se što bolje spremim večeras. Očigledno da si žurio kada si se spremao. Što? Molitva kao pena na tvojim obrazima. E, nemoj da se moliš, večeras budi moja dobra vila. Sorry, darling, I want to be your queen tonight. Well, I'm sorry, but tonight I have five queens. These beautiful ladies presented us in Helsinki with Marija Šerifović and helped bring Eurovision to Belgrade. Tako je, one nam se večeras predstavljaju kao grupa Beauty Queens sa pesmom Zavet. Muziku je uradio Vladimir Grajić, a za tekst mu se pridružio SM Mare. Sa zadovoljstvom. Ah, koliko divnih pesama večeras, dragi Nikola. Hoćeš nam ti našto otpevati? Poštovana publiko, na vašu veliku sreću, a na moje još veće zadovoljstvo, ja večeras neću pevati. Dobro. Nakon kompozicije grupe Zana, naš sledeći takmičar... Marija, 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 ko je pisao tekst? Ko je pisao tekst? Dejan Vozlić. Tekst Dejan Vozlić. Marija, ako me čuješ, ko je pisao muziku? Marija! Pa Dejan Vozlić. Muzika Dejan Vozlić. Marija, ako me čuješ, molim te, probudi se. Pa ne mogu sam da vodim Beoviziju. Ali zato ja sama mogu da slušam večeras Dejana Vozlića. Poštovana publiko, za sve koji nas slušate, gledate, čujete, Dejan Vozlić i pesma... Ako me čuješ... Platit ćeš mi za ovo. Hvala se. L'atmosphère dans le studio devient de plus en plus chaude. Il sera très difficile de choisir le vainqueur parmi toutes ces belles chansons. Cette soirée sera vraiment exceptionnelle. Kako ti govoriš francuski? Merci. Ali dobro, sada je trenutak da najavimo i naš žiri večeras. Sandra Šuša, poem stila, la personification du chic et de l'élégance. Darko Kamarit. Darko Kamarit, čovek koji jako dobro režira, ali definitivno i šarmira. I Nataša Miljković, la belle dame intrigante i od ključne važnosti večeras. I kao četvrti član žirija, naša verna publika. Dobro, ja sada imam jedno pitanje za tebe. Izvoli. Zanima me, da li ti zaista želiš da pobediš na evropskom licu? Pa naravno. Dobro, imamo nešto zajedničko. Tim povodom ja bih tebi postavila jedno kviz pitanje. Izvoli. Da li znaš ko je naš večerašnji učesnik koji će nam se predstaviti na Beoviziji? Može neka pomoć? Naravno da može. Imamo Alisu u zemlji čuda. Dobro. Put oko sveta za 80 dana. Ili Zoe Kida u zemlji gruva. A, pa to je lako, vidiš. Alisu u zemlji čuda i Put oko sveta za 80 dana sam i čitao i gledao, ali Zoe Kida u zemlji gruva još uvek nisam slušao. Dakle, Marija, moj konačni odgovor je Zoe Kida u zemlji gruva. Odgovor je tačan i Nikola je na korak bliže pobedi u evropskom licu. Hvala. A, Marija, ako pobedim, ako pobedim večeras, da li bi ti išla sa mnom u čudesne svetove? Pa ako pobediš, definitivno bih ja išla sa tobom u čudesne svetove. Ali večeras u čudesne svetove vode nas Zoe Kida u zemlji gruva. Muzika i tekst, zemlja i gruva. Izvinjam se, muzika i tekst, zemlja gruva. Dame i gospodo, uživajte. Muzika i tekst, zemlja i gruva.